Nažalost, mi vidimo da je visoko obrazovanje potpuno kompromitovano, da su ljudi koji vode visoko obrazovanje takođe deo tih institucija, takozvanih globalističkih, i da oni u suštini obrazuju čitavu intelektualnu elitu u mnogim zemljama, uključujući i kod nas i tako dalje. To je ogroman problem, pošto će ti ljudi sutra biti vođe ove zemlje, odnosno projektovane da budu vođe ove zemlje i svake druge zemlje na planeti. I ukoliko oni budu vodili naše zemlje, onda tek nema suvereniteta. Dakle, moramo da to promenimo. Ukoliko to ne promenimo, onda nećemo moći ništa drugo. Ali vidite, sad, mislim, tema je stvarno otvorena, ja nemam šta da krijem, ja pričam to već godinama. Znate, jedna organizacija je dobila 15 miliona eura da sprovede kroz vrtiće određene programe. Druga organizacija je dobila kroz Ministarstvo obrazovanja 60 miliona eura da bi se sproveo promocija evropskog identiteta u osnovnim i srednjim školama. Pričamo o Erasmus Plus programu, da ne misli neko da izmišljam. Četvrta organizacija je dala preko 120 miliona evra za finansiranje profesora, dekana i određenih studenta kako bi sprovodili određene programe kroz te nevladine organizacije. A da ne pričam o nemačkim fondovima koji su takođe ovde.